Boravak u prirodi, duge šetnje i igrarije u parku prijaju svima, ali imajte na umu da s višim temperaturama i buđenjem prirode kreće i sezona krpelja, koji su uveliko počeli da caruju zelenim površinama. Postoji više načina i tretmana zaštite ljubimaca od ovih štetnih parazita, a veterinar Branko Jovetić preporučuje sledeće. Postoje različite vrste zaštita za kućne ljubimce u vidu ogrlica, u vidu spotonova, odnosno kapi koje se nakapavaju na kožu, na telo kućnog ljubimca, uglavnom u predelu vrata i leđa, i postoje različite vrste tableta koje veoma efikasno ispoljavaju svoj efekat u roku od nekih 20 minuta do pola sata, i to je, da kažem, najsigurniji način zaštite životinja od krpelja. Krpelji su najaktivniji u periodu proleća i jeseni zato što im tada vlažnost vazduha i temperatura najviše odgovara. Međutim, zbog izuzetno blagih zima na našim područjima, oni su aktivni tokom čitave godine, stoga je posebno bitno svaki put pri povratku iz šetnje pregledati ljubimca. Da pregledaju sve dostupne delove tela, između prstiju, ekstremitete, predeo glave, očiju, oko anusa, znači svugde gde bi mogao da se zakači krpelj, neophodno je da vlasnici pogledaju te delove tela, ne bili uočili da li krpelj postoji na telu ili ne. I kažem, ukoliko postoji, da obavezno svog veterinara posete kako bi se rešili toga. Sa druge strane, ukoliko vlasnici krznenih prijatelja uoče krpelja, nikako ne treba da urade sledeće. Vlasnici pribegavaju da stavljaju alkohol, rakiju, jod i tako dalje. Znači, krpelja ne treba tretirati nikakvim hemijskim sredstvima, jer tada krpelj može da povrati sadržaj u telo ljubimca i da unese infekt, odnosno da zarazi životinju, ukoliko je infektivan. Preventiva je svakako najbitnija, no ukoliko vaš mezimac odbija hranu, samo spava, manje je aktivan i ima izmenjenu boju urina, trebalo bi da posetite veterinara, jer upravo to može biti alarm i upozorenje da je vašeg ljubimca ujeo zaraženi krpelj.